Ako Bog postoji, zašto onda on nije spasao tvoju sestru? Počinje svoju ispovest Aleksandar. U to vreme išao je u osnovnu školu i nije bio svestan opasnosti. Fizički su vrlo brzo ušli u njegov život. Usledila su praćenja i pretnje. Aleksandar kaže da je u tom trenutku imao 12 godina. On dodaje i da mu je detaljno objašnjeno šta treba da uradi prilikom ubistva rođaka. To je bio određen broj uboda nožem. Sad ne mogu da se setim koji je to tačno broj bio, ali je tačno izgovoreno koliko puta u leđa i da treba da se nacrta taj pentagram preko trbuha i preko grudi, da tu treba da se ostave simboli. Ti simboli zapravo su abeceda ektorijanskog jezika, koji se smatra jezikom anđela, kaže Aleksandar Stričević. Ko su lovci na duše? Čime se služe prilikom vrbovanja žrtve? Ko nam psihološki truje decu? Kako da ih zaštitimo? O ovoj temi raspravljamo sa sektologom Dimitrijem Pastulovićem, Janjom Todorović, publicistom. Dobro jutro. Hajde onda, pre nego što čujemo ispovest Aleksandra, koji inače trebalo da se pridruži ovoga jutra, međutim dobio je temperaturu, ali mi imamo njegovu ispovest iz naše popularne emisije Posle ručka. Uskoro će nam stići snimak. Hajde da nešto malo kažemo vezano za ovaj slučaj i generalno za sekte. Dimitrije, kako sada sektaši vrbuju omladinu? Jer postoje neki novi trendovi kako oni uvlače? Pa, sad, da li hoćete vam pričamo o tome ili hoćete uvezano za taj slučaj nažalost, znam puno njemu. Bio sam učesnik svega toga, znači, naravno. Ajde onda budite uvodničar u temu, pošto će uskoro da stignu snimci. Mali Aleksandar Stričević Aca je bio dete od 12 godina, koji je bio nadprosečno inteligentan i veoma vešto u to doba, znači govorimo o godini, mislim da je bila 2002. ili 2003. 2002. U to vreme, znači, internet kod nas je bio u povoju, u računare se vrlo malo ljudi razumelo, a on je bio jedan od njih, znači, prirodno talentovan, interesovao se i puno je znao o tome. Preko škole kompjutera u kojoj je išao i preko nekih ljudi, ali dobro, ta priča ide posle, što mu je nađeno u kući dosta prislušnih uređaja i sličnih stvari. On je istražujući, kao i svako dete, znači, on nije imao 13 godina. Tačno se sećam da su mu obećali da će 13. rođendan da proslavi, da će njegovi proslaviti na njegovom grobu. Ulazio je one sobe gde je stupio u kontakt sa nekom organizacijom, koji su mu bili, kako bi se reklo, pitki, počeo je da razgovara sa njima. Inače, treba napomenuti da je ta kuća, ta njegova porodica, inače, izuzetno časna, tradicionalna, jedna dobra porodica. Upoznao sam mu i oce i majku i baš dobri i kulturni ljudi. Imali su tragediju da su jako bliskog mladog člana porodice izgubili. Ne bih ja da imenujem ko je to. Kroz razgovor sa tim ljudima preko interneta postavljeno je pitanje: Aleksandre, da li veruješ u Boga? On je rekao: da, verujem, naravno da verujem. Je li Bog dobar? Da, naravno da je dobar. Kaže, kada je Bog toliko dobar, zašto ti tog člana porodice nije sačuvao, nego ti ga uzeo? Pazite koja je to perfidnost. Malo po malo on je ulazio sve dublje, ali ipak je to dete, koliko god je inteligentno i, da kažem, obrazovano, to je ipak samo dete koje je naivno i kome je vrlo lako naći slabu tačku. Ukratko, dobio je zadatak od njih da ubije najbližeg člana takođe porodice sa 13 uboda nožem, koliko se, eto, vidite, ja se sećam, on je možda dete bio, on je možda to i zaboravio, mada sumnjam, te traume se teško mogu da se zaborave. Majka i otac njegovi obratili su se nama. Hvala Bogu, da ne objašnjam ni načine, ni kako, to je rešeno. Međutim, oni posle toga dolaze u dodir sa drugom sektom koja je očigledno povezana sa ovom. Prva je bila sekta satanističkog tipa, druga je pseudohinduističkog. A koje su tu razlike? Aleksandar je bio... Da, ovaj slučaj... Pa evo, razlike vam može Janja objasniti bolje nego... Janjo, koje su razlike između satanističke sekte, dakle Crna ruža, koja je nekada bio, Aleksandar je bio u Crnoj ruži, i kako ste rekli... Sanatan je druga.
Koje su tu razlike? A druga je, rekli ste okultistička. Sanatan, pseudohinduistička. Pa u stvari, ipak je oko ove satanističke sekte su direktno i otvoreno obožavanje satane. Znači, apsolutno zlo, bez imalo primesa, da kažemo, nečeg dobrog, nečeg prirodnog, nečeg što može, čega čovjek može da se uhvati na prvi pogled ako ne razume tu prirodu, kao neke svetle tačke. A pseudohinduističke ipak imaju, kako bi rekla, bazirane su na kultovima prirode malo više, mnoge od njih, i pre svega obožavanja čoveka u krajnjem slučaju, ne direktno satane. Čak o tome ni jedna ne govori. A su jedna i druga, prva je svakako pogubna, ova druga? Svaka sekta ne može, nijedna sekta ne može biti dobra i svaka je na izvestan način pogubna. Bilo koji čovjek, za bilo ko, kad bi se upitao, želi da mu dete bude član sekte. Naravno da ne želi. Čak ni one koja je propoveda i ružičasto hrišćanstvo, da se tako izrazim. Znači nešto pozitivno, ali ipak manipulativno. Hajde da pogledamo prvi deo snimka vezano za slučaj Aleksandrov. Aleksandar Stričević, ti si Aleksandra uvlačen na perfidan način. Koliko si imao godina? Imao sam 12 godina kada je to počelo. Znači, krenuli su kompjuterske, preko kompjutera te uvlačio, tako? Da, to je, mislim, bilo putem ovih chat soba. Tada nije bio razvijen internet koliko je u današnjem obliku. Danas je to, da kažem, još izkašno. Mogu zavisiti koliko je mogućnost danas za njih veće. Danas su mogućnosti mnogo veće. Kako izgleda taj proces uvlačenja nekog u to da te dovedu do stadijuma kad mogu da ti naruče ubistvo? Pa ovako, sad, pošto je ta moja priča ispričana već više puta. Nema vesti, pokuša sada. Ono što je sabijeno, koristi se taj prolaz tih slabosti u komunikaciji među porodicom. Mi smo, recimo, u tim nekim trenucima imali porodičnu tragediju i slučavali smo se sa gubitkom jedne osobe iz porodice. I on je ranjiv tačno nekog god on trenutku ranjiv, je li tako? Da, ljudi postaju ranjivi i koliko god je porodica bila bliska pre tog događaja, onda smo upravo iz te bliskosti se nekako i udaljili. Nismo htjeli da zamaramo jedne druge našim problemima, što je totalno pogrešna stvar. Znači, 90% ovih slučajeva se dešava u tom nekom jazu, u tom nekom razilaženju. I kad se čim osoba postane ranjiva, čim nema s kim da razgovara, on ima potrebu da razgovara s nekim novim. Još tako mlad, koliko si imao, 12 godina? Da. A najlakše je razgovarati sa nekim ko nije tu, ko nije u neposrednom okruženju, neko ko je nov, bi sagledao to iz nekog neutralnog ugla. Mislim, tako se kreće sve to. I sad, kažem, ipak je najveći problem, to ostaje komunikacija. Reci mi, kako to ideš? Kakve su ti vam poruke slali? Šta si ti dobio sve? Zapravo dobio sam jako divne i motivacijone poruke. Šta to znači? Ja sam dobio podršku koja mi je tada trebala. Tako je to. Oni veruju u tebe, ili tako ti možeš? Da, to je jedno postrekivanje, da kažem, isto kao što nas ruši to razilaženje u porodici, ruši nas i sopstvena sujeta. Ako neko nahrani tu sujetu, ta sujeta malo više raste, dobija se na nekoj važnosti, na nekoj vrednosti. Mislim što najlakše... Ili bar tako ti misliš, da u tom trenutku? Da, tako sam ja mislio u tom trenutku. Tako misle žrtve i to je zato najčešći slučaj sa maloletnicima ili sa mlađim ljudima. Mislim, današnje vreme malo je to proširena priča zbog te krize s kojom se suočavamo kao zemlje. A reci, misli se ti ikad rekao roditeljima ili neko pogleda u tvoj kompjuter šta je tamo? Ne, upravo zato što roditelji su imali neograničeno poverenje u mene. Ja s njima, ja sam razgovarao svemu u čemu sam želeo da razgovaram, ali... A ovo me nisi, ili tako? Nisam, a i sa druge strane, oni, na primjer, moja majka nije znala da upotrebljava računar. Ja verujem da bi ona i pogledala zapravo šta joj sin radi i s kim priča. Ona je mene, na primjer, kritikovala me zašto provodim toliko vremena na internetu. Ovo je bio njegova ispovest u emisiji Posle ručka. Hajde odmah da se nadovežemo. Izvolite, Jemlje. Da, pre dve godine. Potresna slika i priča, svakako kao i mnoge druge priče. Ja inače sarađujem u Savetodavnom centru Arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke, koje se nalazi na Beograđanci na 12. spratu, gdje imamo oko 20 saradnika koji pomažu ljudima sa raznih aspekata duhovnih, duševnih, socijalnih problema.
humanitarno, naravno, besplatno. Imamo mnoge primere koji imaju razne iskustva sa različitim vrstama sekti. Svaka je na svoj način potresna, svaka je na svoj način jedna dramatična životna priča kao što je ova, ali ono što je suština jesu veliki propusti u porodici i u društvu. To je ono jako bitno. U porodici, evo, otuđenje, nerazgovaranje o problemima, nemanje otvorenosti, pa i hrabrosti i ljubavi da svako iskaže svoje probleme, da se uhvate na zdrav način u koštac da ih rešavaju. A u društvu, evo, dobro je, mediji u poslednje vreme sve intenzivnije govore da vidimo da je ovo jedna vrlo ozbiljna duhovna bolest društva i problem, ne samo našeg, da se naravno ne ograničimo tu, i ruskog i evropskog, na svetskom nivou ovo je jedna pojava. Međutim, šta je sad tu problematično? Oni nađu, znači, pukotinu u ličnosti, jedan problem u porodici, način na koji oni kucaju na mnoga vrata, obraćaju se mnogima putem interneta ili lično, putem knjiga, putem medija, ali ličnost koja je već na neki način oštećena bilo kojim problemom, unutrašnjim ili spoljašnjim, je više podložna nego zdrave ličnosti koje su zaštićene u boljem okruženju. Dimitrije, zašto je baš Aleksandar bio izabran da bude žrtva Crne ruže? Pa, nema tu nekih sad pravila, kako bih ja to rekao. Ja mislim da svako njima treba za nešto. On je bio baš u tim godinama u kome je bio, u kojima je bio pogodan da može da posluži s njima. Siguran sam, a koliko se sećam, ne, u to sam siguran, njega i ja su pokušali su da ga ubiju, da ga likvidiraju, ali siguran sam da je nekako izvršio to da bi posle toga i on izvršio suicid. Znači, zašto im je bio potreban, ne znam, ali znam da su njegovi, s obzirom da su ostavili poslove koje su obavljali, ljudi nisu radili više i posvetili su sve svoje slobodno vreme i sve svoje vreme uopšteno da budu sa njim, te su došli na rub egzistencije, pa su morali da prodaju kuću. Kada su prodali kuću, kupili su manju kuću, kuću je kupila interesantno takođe organizacija sektnog tipa i to po meni teroristička organizacija, sa suviše čudnih pojedinosti. Ja nešto ne verujem u slučajnost. To slučajno ne može da bude. To je bila velika afera koja je bila sa tom sektom sada. A spomenuli ste prislušne uređaje? Da, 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 u kući, da, u njegovoj sobi su bili. Jer u to vreme, tad su morale da budu i žice i one bubice. Sad se to mnogo lakše radi. Ali puno toga je nađeno kod njega u kući. U isto vreme kada je to nađeno, on je gurnut, kako su ga pratili kolima, gurnuti sa neke litice. Koliko se sećam, to je 7-8 metara. Kako je dete to preživalo, ne znam, ali i to je preživeo. Razne pretnje, praćenje kolima, prećenje njegovim roditeljima, svačega, da ne opisujem, pred kućom. Međutim, hvala Bogu, završilo se i pretekao je. A se sećate momenta kada je on shvatio da je uvučen u sektu i da on kreće, da on shvata da on želi da se izvuče iz toga? Kako da ne, kako da ne. To je bilo kod nas u kancelariji kada je došao sa roditeljima. Sva sreća što su oni bili pribrani i što su odmah se obratili. U to vreme nije bilo mnogo ljudi koji su umeli da se nose sa tim, da. Jer vrlo malo je, jedini koji je govorio o tome, recimo, bio je kolega vaš Vanja Bulić i o sektama se nije pričalo, a vrlo malo njih se bavio se s time Zoran Luković, koji dan danas neprikosnoven, znači, u tome, Slađan Mijaljević i mi što smo se bavili. Znači, jako je teško bilo doći do znanja. I sad kako izgleda taj moment kada žrtva shvata da je žrtva? Govorimo o žrtvi od 12 godina, preplašeno, međutim, kada je osetio, on je u nama video zaštitnike, kada je osetio zaštitu, njemu je bilo milo da se druži sa nama, lepost će, mislim, što se tiče nas, kada shvatiš da neko možeš da pomogneš. A na koji način se neko čupa iz sekte? E, sada, postoji više načina, imate fizički način, međutim, mnogo je teži onaj drugi deo, da, izvlačenje, što bi rekao profesor Pavle, dekodiranje. Međutim, kod malog Ace, mali Ace je bio mlad, bio dovoljno jak, dovoljno inteligentan, mislim da neke posledice na njega nisu ostavljene. Pa, upravo je rekao gospodin Pastulović, teži onaj način duhovnog izvlačenja, zapravo da čovek na duhovnom planu napravi
jedan jasan presek šta mu se dogodilo, da potraži uzroke zbog čega je postao žrtva, da eliminiše uzroke, da prekine sve relacije i sve odnose sa okruženjem sektaškim, sa članovima sekte, ideolozima sekte, sektaškim okruženjem, da nađe stručna lica koja će mu pomoći. Čovjek ne može sam. Veoma retko, ali veoma se to dešava, ali uglavnom mora da ima stručnu pomoć. Onda da uz pomoć stručnih ljudi dosta vremena na neki način vodi duge razgovore i duge ispovesti, da potraži duhovnu pomoć od sveštenika Srpske pravoslavne crkve, znači jer oni duhovno su legitimni koji će mu pomoći imati pravi način da izleče duhovno čoveka. I onda na neki način da donese neopozivu odluku da se više neće vraćati na takav put. A njih nešto tera da se vraćaju na to? Osim pritiska pripadnika sekte. Znate šta, ponekad se i vraćaju, jer često ima druge vrste. Izbor sekte je često i psihološka neka trauma, neka pogrešno, recimo, vaspitanje i obrazovanje, a često i psihička bolest. Na prvi pogled izgleda kao da je izbor religioznog karaktera, ali kada se malo dublje zađe u psihologiju ličnosti, vidi se da su te osobe i psihički oštećene, koje nemaju zdrav pogled na život i koje zahtevaju i psihijatrijsko lečenje. Hajde da pogledamo drugi deo ispovesti i nastavljamo priču. Samo da mi kažeš kako je to konkretno počelo predlozi, dakle, da treba da ubiješ nekoga? Ne, pa ti predlozi su provlačeni kroz sve ostale poruke i podrške. Znači, polako se priprema za... To, kad pogledam sa ove tačke sada, to je jedan ceo proces koji je trajao mesecima. Na kraju, kada su oni dobili već neko moje, da kažem to, poverenje, koje nije bilo toliko jako, nisu mislili da jeste. Oni su rekli, trebaš da ubiješ osobu iz porodice, znači određeni... A na koji način ti je to napisao? Baš ovako ko govoriš sada? Ne, nije baš na tako direktan način, ali u principu napisano je da treba se eliminiše nešto što je loša energija u porodici. I da će se eliminisati na taj način. Znači, nije napisano direktno ubi. Ali, mislim, kada se to sve pročita... Ušao su njihov jezik, pa ti je jasno posle kako je poruka. Da. Sada, znači, ono što mogu reći da, mislim, dobro, da, deca su najčešće tu uočene. Mi imamo primjer, evo, baš posle te sekte koja je kupila kuće mojih roditelja, nakon što je nama savjetljeno da se malo prebacimo zbog mene, da promenim sredinu, da jednostavno nastavim dalje. Da. U sektu obučen je dečko koji je završio ETF sa odličnim ocenama. Šta je to? To je fakultet? Evo to tehnički fakultet. Da. Sa jako odličnim ocenama koji potiče iz jedne tradicionalne porodice koja je jako bliska. Radi se o jako inteligentnoj osobi. Znači, zabluda je da se ljudi uvlače isključivo kada su ranjivi ili kada su manje inteligentni. Jeste, da, većinom slučajeva se uvlače ranjivi ljudi, ali postoje drugi slučajevi da provadi ono što sam rekao, ta ljudska sujeta. Tipičan primjer, kad nekome priđe, ako vidi da ima gram sujete, ja priđem čoveku i kažem, evo recimo vama, da ste vi jedan sjajan novinar koji tu radi već godinama, da biste vi trebali da budete vlasnik jedne medijske kuće. Ubaciš mu crva da počne razmišljati o tome. Da, i onda vi razmišljate, da, onaj tamo je vlasnik medijske kuće, ja nemam svoju medijsku kuću, ja sam radio više od njega. Recimo, postoji taj primjer. Da, je na slabog čovjeka. Oni manipulišu ljudskim slabostima i onim našim željama tajnim koje želimo, ali trenutno se ne ostvaruju. Janjo, vi ste imali još jedan primjer u posljednjih 7 dana koji ste u praksi zatekli. Svakako mislim da o tome treba javno da se govori, da ne bi došlo do dramatičnih, drastičnih posljedica kada je sve gotovo i svršeno i kada, evo, kao što smo ovdje vidjeli, dođe do ubistava i samoubistava. Pa imala sam klijentkinju koja je iz zdravstvenih razloga i porodičnih problemima tražila pomoć na Kliničkom centru Srbije. I vrbovana je od lekara, hirurga, znači koji je pomagao profesionalno, a približio je se privatno iza toga, znači koji pripada sekti Šri Činmoj i koji je počeo da, to je jedna hinduistička sekta, koja uglavnom kao govori o pozitivnim stvarima, svetlost, energija, belo, afirmacija života, lepote i ljubavi itd. Međutim, u praksi je sve suprotno, znači on je počeo njome da manipuliše na 3 nivoa. Materijalno, emocionalno, psihološki i seksualno u posljednjoj fazi. Da. Znači, to je došlo... Šta, traži novac?
pa kako bi rekla, ne direktno, ali indirektno je pokušavao da izvuče određene materijalne koristi od nje. Naprimjer, kroz poklone, kroz izvođenje na večere ručkova. Ona njega, znači. Ona njega. Da, da, koja je mlada, koja ima probleme, koja je bolesna pritom bila, koja je imala ozbiljan porodični problem, a on koji je opet lekar, koji je situiran, koji nema životnih problema te vrste. A koliko je njih u nizu, ona je upoznala već u tom druženju sa njim nekoliko njegovih prijateljica dobrih, koje je na neki način prepoznala kao da su njegove sledbenice ili su uz pomoć njegovu, kako bih rekla, ili zaposlene ili postavljene na pozicije da delaju na sektaški način. Znači, a kako ste mislili seksualno da je želeo da izvuče korist? Pa pokušao je da je siluje, ona je tako rekla. Da, da, da. Ona je to izbjegla, ona se spasla sticajem srećnih okolnosti. Ali je bilo sve u ime sekte Sri Chinmoy. Znači, to je hinduista koji je vrlo popularan u zapadnoj Evropi. To je A šta je cilj koji tih sekti koji propagiraju to? Lepoto, mir, belo, svetlost, harmonija, svetlo, sunce, pozitivna energija, da. Pa suština je manipulacija, recimo, tog čoveka, prvo imenom gurua, to je Sri Chinmoya, da on bude njen guru, recimo. Da on prečicom, a možda nema privatne lične kvalitete da bude privlačan, harizmatičan, zanimljiv. Možda ga ona kao devojka od 27 godina, nekog preko 60, ne bi izabrala za partnera. Ali ako duhovnim načinom deluje na njen um, psihu, svest, podsvest, ako se na neki tajanstveni način ovlada njenim unutrašnjim bićem, on će postati neophodan u njenom životu kao Bog. Hoće da igra ulogu Boga, ulogu idola, da bude obožavan, a onda ako je ona celim bićem njegova, na duhovan način, onda će lakše manipulisati svim ostalim potrebama životnim koje se ukažu na tome putu. I na neki način osoba gubi slobodu, ličnost, slobodu da po ljubavi bira, evo, momka, ja joj kažem, koji je njenih godina, njenog uzrasta. Ona je pametna, ona je vrlo inteligentna, veoma obrazovana devojka, visoku poziciju zauzimaju u društvu. Ona je, samo se nikada u životu nije srela sa takvim problemom. Ona prosto nije u početku prepoznala o čemu se radi. Ona kaže, bila sam fascinirana dobrotom, pažnjom, spremnošću da mimo svog radnog vremena se posveti mojim problemima i to je nju na neki način opčinilo. Ali nije uopšte prepoznala da se radi o sekti dok nije se došlo do završnice. S time što je tu i tamo ubacivao ponekakve citate, SMS poruke, ukazujući kao na nekakvu viši smisao života, na što je ona mislila da je to njegova lična životna mudrost i dopadalo joj se čak i to na taj način. Ali kada je... A kada je shvatila da je vrag odneo šalu? Kada je shvatila o čemu se radi? Recimo, bila je majka na tom sastanku i majka je rekla, one su želele da svoj primer obelodane iz razloga što se čak boje. Naprimjer, počeo da im dolazi u kuću, čak je bila prilika, ona je govorila da će da ode da radi u inostranstvu, a on je rekao, odlično, ti kad odeš, ja ću se useliti umjesto tebe. I sad pazite čoveka koji ima porodicu, mislim, koji ima ženu, decu, ima svoj dom, će se useliti u mali stan devojke koji su roditelji veoma stari i veoma bolesni, to je bilo bitno, a ona je pričala da planira da ode da radi u inostranstvu. Znači, pa ima, svakako, mislim, nije rečeno, ali svakako je jasna namera sa kojom on, makar da preuzme njihov stan, ja ne znam kako drugačije, kontrolu nad roditeljima, verovatno u vidu lekarske pomoći, verovatno u vidu da im pruža neku utehu, pomoć, da je prisutan. U svakom slučaju, jedna teška manipulacija, pa majko je pozvao i kaže majka da joj je rekao, ne možeš više ništa, uništio sam je. Uništio sam je i psihički i fizički. Više nije tvoja, od sad je moja. Pošto je njena veza sa majkom jako duboka. Ona je želela baš da se taj slučaj obelodan i ona je htjela, rekla je da će otići u policiju da prijavi, prije svega kod Zorana Lukovića, koji je za to zadužen, jer se boji bilo koje druge manipulacije, pa i neke slučajne ili neslučajne nesreće koja može da joj se dogodi ako je proizazvana sektom. I ovo je jako bitno, vrlo važno. Ona je donijela dokument, ja sam bila šokirana. Donijela je dokument u kome je ona imala zdravstvenih problema, ali zdravstvenih problema što je imala stres na poslu i imala je, prosto je bila nervozna. Zbog toga malo je uplašena da neće izgubiti posao jer ona izdržava jedine porodicu zbog toga što su roditelji stari i bolesni. Ona je pomogao da odvede kod psihijatra i dao joj je lažnu dijagnozu u kome je dijagnostifikovano
neka vrsta kliničkog ludila i suicidnosti do samoubistva. Ona se šokirala. Jer psihijatar koja, ja mislim da je to ozbiljan slučaj koji treba da se istraži i krivično. To se dešava na našem kliničkom centru u Beogradu, u Srbiji, u 21. veku. Ljudima, znate koliko klijenata taj čovjek ima na dnevnim nivoima i tako dalje, znači. I šta on sve može da radi manipulativno u ime lečenja pacijenata. Znači, je li ona spremna da javno iznese svoju životnu priču? Evo, ja ću je pitati ako bude spremna. Ako jeste, ja otvorena su je vrata vikend jutra, ja sljedeće subote. Ja mislim da to treba javno razobličiti, jer to je jedna opasna praksa. I znate šta je bitno? To je jedna duhovna bolest našeg društva. Mi na kraju, religija je realnost, niko ne brani ljudima da imamo crkvu zdravu, normalnu, od slobode, volje i ljubavi se moli Bogu. Sve ti je tamo, kako bih rekla, blagosloveno od Boga. I nama nije potrebno da vam kažem, ove sekte, to je specijalni duhovni rat protiv naroda, nacije, društva. To nije slučajno, to je instruirano iz centara moći svetskih. Ljudi moraju da budu toga svesni. To nije stvar što su jednoga ili dvojicu ili deo dece vrbovali. To je način delanja na sve sfere, znači od medijske, umetničke, biznis, komercijalni kultovi, biznis, možda u nekoj sferi političke, tu oblast ne poznajem, pa ne mogu da tvrdim, ali u sferi umetnosti i kulture veoma dobro poznajem, pišem knjige o tome, evo prepričam naše izdanja Slovenskog slova, znači gde mi imamo desetak naslova, imamo i ispovesti, imamo ličnosti koje su prošle ove događaje, gde dajemo jedan argumentovani sa pravoslavnog aspekta dijagnozu i problema, i bolesti, i načine izlečenja, i izlaska iz problema. Da, jasno. Što ljudi treba da se upoznaju? U kakvom svetu žive od 20. veka? Dimitrije, šta je važno ako neko koji sad gleda Vikend jutro čuo je dve već priče i dijagnostifikovao je da je možda on u sekti, a da toga nije ni svestan, da se nešto tako slično događa i oko njega. Šta taj gledalac treba da uradi u ovom momentu? Pa ovako, mislim da bi trebao da kontaktira nekoga ko se realno razume, ko se realno razume u tu problematiku. Ima ih nekoliko, u zadnje vreme ih ima, eto preporučio bih, to je gospodin Zoran Luković, to je ovde prisutna gospođa Janja, to je Slađan Mijaljević, i mali Nemanja Ivančić se poprilično ide napred i poprilično je dosta naučio toga. Nadovezao bi se na ovo što je rekla gospođa Janja. Iz tog centra moći, taj centar moći, to je definitivno novi svetski poredak ili New Age, koji udara na sve pore ovoga društva. Prvenstveno udara na porodicu. Na porodicu koja je stub svega ovoga. Srbinu, uopšte Balkancu, rasturi porodicu, rasturio si mu sve, od njega više nema ništa. Mnogo mladih gubimo, mnogu decu gubimo i odlaze, mnogu decu, nažalost, gubimo i fizički. Kad smo već kod toga, daću sebi slobodu, česam ga ovde da kažem, ukoliko mogu. Jedan divan momak koji ima 20 godina, koji je sa mojom ćerkom išao i osnovnu i srednju školu, student matematičkog fakulteta, je obolao od limfoma. Dajte ljudi da sačuvamo decu na sve moguće načine. Zove se Igor Milinković, 776-3030. A što se tiče dece, zavisi, svaka sekta ima svoju ciljnu grupu. Satanisti uglavnom udaraju na decu, na klince, jer su im oni najpodobniji, oni su im najpodobniji, klinci vole da se, što bi se reklo, da se zezaju, da se druže, vole ovim upriliče orgije, upriliče im drogiranje, pijanke, izlaske, ludila, klinci samim tim prilaze njima. Ne samo oni, nego dovode i druge. Šričin moj, koji je pomenula gospođa Janja, čak je bio pokrovitelj nekih naših maratona. Veoma je zastupljen kod nas, treba biti jako oprezan sa njima. To je pseudohinduističko učenje koje je takođe mnogo zastupljeno u zadnje vreme kroz priče o jogi, kroz priče o mantrama, o meditaciji, o levitaciji i dodao bih sličnim glupostima, da se razumemo. Nemam ja ništa protiv joge kao istezanja, kao treninga. A kad se uđe dublje u tu njihovu priču, kad se shvati šta znači joga, ali joga na sanskritu znači jaram, znači služi jaram nego da se govedo upregne.
prilikom praktikovanja joge, mozak oslobađa hormone sreće, endorfin, dopamin, morfin, serotonin i tako dalje i tako dalje. Čovek se navlači, postaje zavisnik od toga. Identično kao što narkoman postaje zavisnik od recimo heroina ili slične substance. U nedostatku toga on ima krizu. I u tom trenutku njegov guru koji ga uvodi u to stanje, može s tim da radi šta god želi, jer on nema svoju svest trenutno. Ukratko, ljudi koji imaju problema, trebaju se obratiti nekom koji će im objasniti. Iskreno, nije svaki slučaj. Ja imam stotine i stotine, nek mi oproste gledalci, ludaka koji mi se javljaju, koji nemaju veze sa sektom, nego su obrazili kao Ilija Čvorović u Balkanskom špijunu, kako ga neko prati, kako ga neko proga. Ma kakva sekta, nema ništa, čovek dementan, lud. Ali šta ću ja? On misli da ga, međutim, ali da vam kažem, on misli da ga prate. Tako je. Za kraj razgovora, hajde samo da još jedan po pošaljemo poruku. Kako se najčešće verbuju? Internetom? Ja tako, četom? Tako je. Se započinje komunikacija? Naravno, to je sada... Ličnim kontaktom, na primjer, eto. Tako je, možemo... Misionari od vrata do vrata. Od vrata do vrata dolaze. Čak imaju i strategiju. Kad vam otvorite vrata, to su oni naučeni. Jehovini svedoci. Oni ti stave nogu između dovratka i vrata da ne možeš brzo da zalupiš. Da si primoran da sa njima razgovaraš o svojim vratima. Pazite, to je krivično delo, on ulazi u tvoj stan na neki način. Koji je sledeći korak, ako je starica unutra da je gurnu i da uđe u stan i da radi šta hoće. Znači, a to rade, to je napisala nam jedna Marija Mihić knjigu na tu temu. Razobličila je sve moguće aspekte njihove prevare. Hvala vam puno. Tek smo otvorili pitanje i bavit ćemo se i u narednim izdanjima Vikend jutra ovom temom sa nekim novim ispovestima žrtava sekti. Moja koleginica Ceca je spremna, a nakon vesti govorimo o slobodi govora i mišljenja. Da li smo slobodni da govorimo u Srbiji? I koja je ta tanka granica između slobode govora i mišljenja i pozivanja na mržnju? Ceco, dobro jutro.